Magdalena, ćao! Ćao! Veliki pozdrav poljubaci od mene. Današnji video biće kolab sa našim drugaricama sa kanala Anđela i Ana. Obavezno posetite njihov kanal, pogledajte njihove video snimke i video koje su one pod istim ovim nazivom već objavile pre nekoliko dana. Mi se evo izvinjavamo što opet kasnimo, ali opravdani razlozi su u pitanju, bubano je bilo malo bolest. U današnjem videu pravit ćemo slime, ali bez kašike i bez činije. Pa hajde da počnemo. Za naš prvi današnji slime od sastojaka biće nam potreban providni lepak, pena za brijanje, Pavlovićeva mast, boja za kolače i borna kiselina. Magdalena je dala predlog da stavimo Pavlovićevu kremu, tako da ako ovaj slime bude uspešan, nazvaćemo ga Magdaleninim slajmom. Pa da počnemo. Najprije ćemo sipati lepak. Danas ne koristimo ni činiju ni kašičicu. Stavila sam samo ovu podlogu da bi se posle slime bolje video s obzirom na boju koju ćemo koristiti. Zatim dodajemo penu za brijanje. Evo je. Sada ćemo ovo izmiješati, sad se malo mažemo. Magdalena ovo ne bi pipnula ni za živu glavu, ona se jako gadi i treba da umaže ruke. E, kad smo ovo lijepo izmiješali, sada dodajemo Magdalenin tajni sastojak, a to je Pavlovićeva krema. Evo i nje. Evo stavit ćemo i nje malo. Ponovo mešamo. Potom dodajemo željenu boju. Po prvi put odlučujemo da to bude brown boja, znači bit će ovo neki čokoladni kao Nutella slime, tako bi bar trebalo. Evo, ja se nadam da će ovo biti dovoljno, da se dobije neka brown čokoladna boja. Evo, polako se stvara naš kremić. I za kraj dodajemo par kapljica borne kiseline i mešamo. O, evo, polako počinje da se stvara naš slajmić. Dodat ćemo još malo pene. Izgleda da ono sa početku nije bilo dovoljno. I još malo borne kiseline i javljamo vam se. I evo naš slajmić polako počinje da se stvara. Naš čokoladni slajm, nema baš neku boju čokolade, ali dobro, može da prođe. Evo, naš slajm se formirao, sada ćemo ga samo još malo izmesiti, pa vam se javljamo da vidite kako je na kraju ispao. Pokupimo sve ovo okolo. Za naš drugi današnji slajm, koji također pravimo bez činije i kašike, bit će nam potreban proziran lepak, pena za brijanje, borna kiselina i ako slajm bude uspeo, njemu ćemo na kraju dodati ovaj klej. Pa da počnemo! Najprije ćemo dodati lepak. Sada ću dodavati ovdje. Neću podmetati nikakvu daščicu, ništa. Nadam se da će se vidjeti. Jedva smo očistili kuhinju od onog pređašnjih slajma, a sad se mažemo ponovo. Sad dodajemo penu za brijanje. Sada ću sve to izmiješati. Ako bude bilo potrebe, dodat ćemo naravno još pene. I u sve ovo dodajemo još bornu kiselinu. Evo.
slam je već počeo da se formira. Nadam se da će biti uspešan. Ćemo još malo borne kiseline i možda dodamo još malo pene. I to bi bilo to. I evo ga. Evo ga, slajm je zaista odličan. I ovo je naravno ubedljivo najbolji recept za pravljenje slajmova. Evo ga. Uspeo je. Da. Evo, što se duže igrate, on se sve manje i manje lepi. Evo, Magdalena sad hoće da ga pipne. Evo, mogu pipiti slobodno. On je lep. Baš je lep. Evo, stvarno je odličan. I bez kleja. Ali eto, stavit ćemo klej čisto da bi mu dao tu neku drugu boju, da ne bude ovako čisto. Beo. Beo, da. Evo, lepo si rasteže. I stvarno je odličan. I kad smo ga već raširile, da stavimo klej. Evo, sada ćemo ovdje dodati klej i to ćemo sve izmiješati. Pa ćemo vidjeti koju ćemo boju dobiti. Ja ću ovo sad sve lijepo izmesiti, izmešati, pa vam se javljam da vidimo šta je ispalo. Baš je lijepo. Izmešali smo i dobili smo neku, pa, narandžasto krem boju, samo što se to na kameri ne vidi baš najbolje. Ono čisto da nije čisto beo. I pucketav je stvarno odličan, odličan. Pipni Magdalena slabo. Pošto je i naš drugi slajm završen, došlo je vrijeme da napravimo naš finalni proizvod. Kao što ste već i sami do sada mogli pretpostaviti, u pitanju je Eurokrem. Evo ga crni i sad dodajemo još ovaj beli njegov deo. I tako je nastao naš Eurokrem od slajmova. Dobro, fuli to da čisto da se ne bi pomiješali. I evo našeg Eurokrema. I za kraj samo da ocenimo naš Eurokrem. Ovako, brown, Magdalenin slime, po mom mišljenju dobio ocenu broj 4+, zato što onako kao da se malo lepi, dok ovaj bijeli slime, znači po klasičnom receptu napravljen je odličan i dobio ocenu 5+, kako prije stavljanja kleja, tako i posle. Po mom mišljenju najbolji je taj recept, znači lepak, pena za brijanje, borna kiselina, bez ikakvog dodavanja sapuna, ne znam, balzama, krema. Jednostavno ovaj je odličan. Isto tako moram pohvaliti i ovaj lepak koji smo danas koristile i za lepak ocena broj 5+. I došlo je vrijeme da probamo naš slajm. Izvali Magdalena, kašikicu. Ja ću ovaj crni da probam, meni se učini mnogo lepši. Aj ti broj beli. Odličan je, odličan. Stvarno sve pohvale. A tvoj slajm je lep. Odlično. Šalimo se, naravno. Naš slajm je ovdje. Ovo je pravi. Eto, toliko od nas za danas. Nadam se da vam se video dopao. I nemojte zaboraviti da posjetite kanal naših drugarica Anđele i Ane. Link ću vam ostaviti dole u opisu ispod snimka. E pa, dragi Anđela i Ana, želim vam puno uspjeha u daljem snimanju, puno pratilaca i hvala na saradnji. Bilo nam je zadovoljstvo. Kako kažemo, Bubu? Ja sam na hala.
Hvala što nas gledate i vidimo se uskoro. Ćao!